Dobar dan. Dobar dan. Čestitke, čestitke i čestitke. Čestitke Hvala, prvo hvala. Za bebicu. Kamo da je snimimo? Slobodno. Je spavka? Spavkamo malo, da. Jel mogla mama da spavka pored bebice? Mogla sam. Mogla. Mogla sam. Jel to... Mirna je. Mirna je. Kako se zove Mirna? Nevena. Nevena. Baš lepo. Vi ste se juče porodili? Da. Juče Nevena je najmlađa piroćanka. Jeste. Čestitam. Kako se mama zove? Ja se zovem Marija. Marija, prezime? Igić. A srećni tata je li dolazio? Sad će da dođe. Sad će da dođe prvi put. Nisu vam dali ranije. Sinoć je došao na pola sata, samo mene da vidi, bebicu. Nije mogao da vidi, ali danas će da dođe nju da vidi. Jel spav kad? Niste imali probleme ovako? Ne, ne. Ne plaću? Ne plaću mnogo. Da. Malo samo. Porođaj prošao dobro? Porođaj prošao dobro, sve je u redu. Ovde je atmosfera, ok? Jeste, svi su vas dobri. Čuvaju, paze. Paze nas, maze, da. Je li tako? Sve je u redu, zato sam zadovoljna. Nevena je broj jedan, je li tako? Prvo dete. Da, prvo dete u ovom godinu. Da. Ne, ne, ali vaš... I da, i moje da. Prvo. Dobro. Jeste se plašili pre toga malo? Pa jesam. Sve da, majke da, se plaše. Naravno. I uvek kažu, a, da se vi muškarci porađate, videli bi kako je. Je li bilo sve okej? Okay? Da, da, sve je prošlo u redu. Sve, okay. Sve je bilo dobro. Koga da pozdravimo još ovako sad, da čestitamo novu godinu. Pa, da čestitam prostim mamama da. Koji su ovamo. Da. I da pozdravim ovom prilikom svoje roditelje i roditelje... Ko je od lekara bio, ko ova, babica, ko vas je porodio? O, pa bila su dva doktora, ja ne znam, mislim, doktorka, ne znam stvarno kako se zove, mislim da je Ana. Koli beše. Da. Važno da je porođaj bio okej. Okay. Da, da, sve. Ja sam zadovoljna, veoma doktorka je ljubazna i sestre isto. Pažljivi su, sve u redu. Sve najbolje vam želim. Hvala. Neka raste Nevena srećno. Hvala.